Pozdrav ljudi, danas ćemo da igramo Minecraft, nastavljamo naše preživljavanje. Idemo u našu armiju. Evo, ja sam tu nešto malo nadograđivo kuću, završili smo i krov. Sad ćete da vidite kako izgleda, smo da smo ove stvari. Blackwoods. Znači, ostavite like, share i subscribe, share, to sam nam rekao. Vidite kako nam izgleda, mada ću ja mislim novo da maknem, nešto mi se ne sviđa. Evo, kako to izgleda. Da, hteo sam da napravim ovu ogradu. Ona mi treba. Sad ćete da vidite za šta. Danas u epizodi trebalo bi da napravimo onu farmu za... To jest nije farma, nego... Sad kako se to zove... No, ovo mi se ne sviđa. Ja, ne treba. Stigla mi neka poruka. Napišite u komentarima da li vam se ova kuća sviđa ili ova. Inače, krećemo iz zgradu da pravimo. Da, da. Sad mi treba zemlju. No, ćemo da uzmemo. I ovdje trebamo da popunimo s... Da popunimo s... Sam rekao. Tako mi je slučajno ispalo. Dobro. Ja mislim da i u kući u čestu imam još po nekoliko ovih zemlji. Ako nemam, skopat ću. Tačno, ako mi ponestane. Gdje sumnim da će mi ovo biti dovoljno za moju zgradu. Idemo u kuću da proverimo da li imamo dirt. Imamo 25, a ne znam li će imati dovoljno. Inače, ta zgrada će biti malo veća. Daj jedno malo obaveštenje. Mislim da će ovaj video moći da snimu preko 15 minuta. Tako da, jej! I mogu preko kompa da snimam. Što je još jedno, jej! Možda će da izađe kako igram Cosmic Craft i tako neke servere. I ostavite, ako ovaj video bude skupio oko... Pa ajde, 5 lajkova. Ja nastavim dalje. Tačnije da snimim taj video i da ćemo da igramo te igre i to. To ću možda sutra da izađe. Ko zna. Htio sam da kopam ovu zemlju. Mada i ovdje će ta zgrada se proširuje. To će biti veliki projekat. Inače, svaki vaš komentar, ono predlog šta ovdje da napravim, bit će ovako kao, neću zid da pravim, nego ću neku kao knjigu da zapišem kao šta hoćete vi da radim. I toj knjizi će da piše napravi ovo i tako, da ne bude onda kopiram, da napravim zid. Ko što su ovi
full burazeri, njihovom preživljavanju ili ko Eda što je pravio u zgradi, ja mislim, vaš odgovore i tako to. Ne, kuće ovo. Hoćemo sve da popunimo, tamo mi se mama dere na babu, što je logično. Ja mislim da ćemo ovo sve da popunimo. Neću da ti lajkujem sliku. Ja, ljudi, vidite koliko nam fali da popnimo ovu rupu. Vidi, ovdje imam zemlju. Tačno ove blokove. Ja da sumnjam ovo. Znači će mi trebati barem 10. Če nam fali? Ti je, mislim, 12. Ne tu. Inače, ovo će da bude... Kako se zove, kao neki grad veliki. Neću, ako bude još jednom izašlo, vidjet ćete ljudi šta će da bude. Imamo drvo. Ništa, morat ćemo da ga sečemo. Inače, znam kako će i ova kao koliba za životinje da mi izgleda. Gde mi je ovo? Ćemo napraviti ovo. Dijamantsku ovu lopatu sigurno nećemo napraviti. Da bacam dijamante neću. Ne, bre, tražim inventory. E, sad možemo da reagujemo. Hoćemo sve morati da pokosimo. Jesi će mi faliti jedan, tako da... Mareš. Mirko IQ 300. Ćemo sve morati. Imam tokene. Ako budem nekad pravim neku mapu, ovo će da bude token. Točno ne kao pare. Ajde, slomi to. Evo. Sad idemo po pesak. Znači, pokazat ću vam od čega će da bude moja zgrada. Kad bi se ja setio da mi je ona pustinja, da sam ja...
tako, inače ja ću morati i da jedem, pošto sam gladan. Evo. E, ljudi, ja se brzo vraćam, samo da uđem u kuću, da mi nešto ne pojedem. Moram samo da jedem, pa ćemo da nastavimo snimanje. Samo da uđemo mi u kuću. A sada ja ću da puziram. Budite tu. Evo me, ljudi, vratio sam se. Ja sam se roštilja. Ajde da stavimo sve ovo. Ajde imamo koliko sam da imamo. 31. Ja mislim da nam više treba. Super. Ljudi, ajde, mi da. Tako. I koliko smo dobili? Zašto vi pištate? A Bog da se ugušila u tom smehu. Sad ćete vi, ljudi, vidite koliko će to da bude veliko. To neće sad da bude ono... da bude, znači, bož. Ajde, kopaj. Nešto mi je tu rekla sestra. Ljudi, ja ću tu da završim klip. To bi bilo to od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. A do tada, pozdrav!